gledalaca ne može pronaći 3 slike koje su drugačije. 80% ne može pronaći 2. I 70 ne može pronaći 1. A mi sada tražimo 1, 2 ili 3 slike. I sigurna sam da nećemo imati pobednika, draga moja režijo. Nećemo pronaći ni jednu jedinu sliku koja se razlikuje. 2, 7 i 13. Potpuno sam sigurna da mi za ovu igru nemamo pobednika. Ovaj iznos ništa ne pomaže. I ukoliko statistike kažu to što kažu, kako uopšte može da očekivati da ćemo dobiti pobednika za ovu igru? Kako? Još jednom 2, 7 i 13. Kako god, rekli su mi da bi trebalo ja da pronađem jednu sliku i da mi neće pomoći. Reditelj koji je ovde danas u studiju mi se uopšte ne dopada, moram to da vam kažem. Ja sam na vašoj strani i želim vama da pomognem. Ovo je novac namenjen vama i ovo su igre za vas. Ali ne mogu da vam pomognem jer ja ne vidim ni jednu razliku, ne vidim ni jednu sliku koja je drugačija. Da li postoji i jedna jedina osoba koja može da vidi jednu sliku koja je drugačija? Jedna osoba, samo jedna osoba mi je potrebna. Dakle, ne 2, samo jedna osoba koja može pronaći jednu sliku. Ukoliko mislite da ste to vi, onda se igrajte. Ali, ukoliko ne možete da vidite, što je najverovatnije, nemojte uopšte biti razočarani, potpuno je normalno da ovo ne možete pronaći, ova igra je teška. Ovi kauboji se kreću u nekom pravcu, nemoguće ih je upratiti, nemoguće je pronaći razliku, ja vas potpuno razumem i ne bi trebalo da se osjećate loše uopšte zbog ovoga. Meni se ova igra ne dopada i bojim se da će mi propasti cela emisija zbog ove igre. Pošto niko ne zna, evo, da vidite da se, pošto se niko ne javlja u stvari, evo da vidite da se ja javim. Ne razumem zašto igramo igre koje su ovoliko teške. Ovu igru meni nisu pokazali pre emisije. Definitivno. Ali, znaju da bih se ja pobunila i ne bih dozvolila da se ovo igra, zato što ja volim lake igre, mnogo pobednika i brz dolazak do rešenja, a ovo je sve samo nije to i upropastili su mi emisiju, da vam kažem. Ne može veza da se dobije. Ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće i zaista nije korektno da se ovakva igra. Ponavljam poziv. Dakle, jedna slika donosi 21.000, 2 slike 30.000, 3 slike 40.000, ne znam od kolike je ovo pomoći, uvek kažem da je novac jako dovoljan motiv, ali u ovom slučaju bojim se da ništa ne pomaže. Upravo sam dobio vezu. Zašto prosto nismo nastavili sa prethodnom igrom, čekali da dođemo do šlaga, do rešenja? To bi neko već pogodio, bilo je daleko lakše, interesantnije. Ali reditelj je zaustavio igru. Dao nam je ovu koja je jako teška, nerešiva. Ne dopada mi se uopšte i ne znam šta da vam kažem, a ne volim kada ne znam.
šta da kažem. Ne možeš dobiti vezu, a toliko je prosto Da li recimo, kao imam pasulje. predlog, slušajte me, da tražimo 2